Lakiramo noktiće zajedno i ovog puta sam se odlučila da lepim neke stikere. Prvo sam skinula stari roze lak pa sam noktiće malo skratila i sturpijala, malo ulja za negu noktiju i za noktica pa onda lakiranje. Tri nokta sam lakirala u plavo, za ostala dva nokta sam belim lakom razblažila roze lak kako bih dobila tu neku rozikastu svetlu nijansu. Stikere sam poručila sa AliExpressa i baš su mi pre neki dani stigli, tačno na vreme da mogu noktiće da uklopim sa figuricom od kartona. Trk na moj profil da pogledate prvi i drugi deo izrade stiča od kartona, a sutra stiže i treći deo bojenje da vidite kako je stič na kraju ispao. Za kraj sam premazala providan lak i evo noktića, pišite mi kako vam se sviđaju.